I 10 ljudi, evo nas u još jednom klipu Jolly Games i mi igramo Hunger Games, ali malo sam kasnije da pustim da se snima, pa nije uvod. I zato sad smo ušli u labirint i teško da ćemo odavde. Ajde ti sad, da se ne guramo u labirint. Idemo tamo do onog broda šta je već, jel prvo pokupimo ove čestove. Nećemo, idemo tamo do onog drveta. Ajde. U stvari idemo vamo, možda ovdje ima dosta čestova. Ajde. Idemo. Kad ćemo više da stigne? Šta ovdje treba, nešto da se klikne možda? Ne. Ovdje nema ništa. Nemamo šta da se evo greška. Ajde, sad treba. O bož. Da. Moramo, idemo da tražimo druge čestove, pošto ovdje nema ništa. Ovdje neko bio. Ovdje će nam je ubio 100%, ovo je jedna od loših epizoda Hunger Gamesa. Evo ve. Ja mislim da je ovo prosto. Šta se reka? Da neka. Ajde. Ne, više nemamo ni hrana, će ubrzo da nestane. Sve je prazno, ovdje nema. A da li ovdje može da se otvori? Ništa. Znači, ajde da probamo još ne. Što i da nađemo. A ovo je prosto.
Mi ćemo da crknemo od gladi. To je jako brzo. Ajde. Ja, što me kapa zlatna. Hrana. To. Našli smo kamenimat, možda ovo bude? Ništa ne mogu da nađem. Dio ovih Hunger Games treba samo više hrane. Nema. Ovo je sve prazno, neko ovo biš. Ima još 3, a mi se ne možemo da nađemo. Ja, u prošloj rundi ljudi gdje sam igrao, imao sam sve i pobedio sam, ali nisam snimao. A sad sam počeo da snimam, a ne, imam kameni mač, ali hranu ne. Ljudi mi doplim. Hajde, mi ćemo caći od gladi.
Op. A, da. Bio je glad. Ja ću umreti. Umreću od gladi. A to su svakoj. Daj, otvorio čest. Nema ništa. Nema sami. Evo ga lik. Mrtvi smo. Mrtvi smo. To bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.